ovo nećemo niti čitat, ovo je to cringe i plus 18, nekakvih plus 18, plus 20. Istina da mi fali par zuba, ali zato ima više mjesta za tvoj jezik. Ovo je toliko cringe da ja ne mogu. Ok, on je više cringe nego ja. O, vi morate, pišite mi komentare, ali ovaj dečko više cringe nego ja. Ja sam Doris i dobrodošli na Džumus. Za danas sam pripremila jedan video koji ste me tražili, zato što sam prije 2 tjedna točno napravila video slične ovakve tematike, ali u ovom videu se ne pravim da sam bogatašica kao prije 2 tjedna, nego ulječem likovima sa cringe uletima. E sad, na svom drugom Instagram profilu doris.poruke, s kojeg vam odgovaram na poruke kao što samo ime kaže, objavila sam jednu sliku uglavnom s tekstom kao nešto u stilu: pišite mi najcringe ulete ikad s kojima ću uljetat muškima na Tinder. Dobrodošli u video koji će biti pun srama, zato što ja dok sam pisala ove ulete, mene ozbiljno, ja sam neke žmireći doslovno poslala jer ovo je pre-cringe, ali dobro. Javila sam se Borisu i rekla sam: odvela bi te u kino, ali ne dozvoljavaju slatkiše. Na šta vam rekao: sve se može kad se hoće, hoćeš da probamo, pa ćeš se uveriti jel mogu slatkiši. I ja napisala: hajmo, biraj film koji hoćeš da gledamo, odakle si. Ok, ovo čak nije toliko cringe, iako je onak malo, ne znam, meni da neko napiše neki lik to, ja mu se, vjerojatno mu ne bi uopće odgovorila, zato što, bože sačuvaj. Sljedeći nam je Luka, kojem sam se javila s uletom: mali, ispod je omot u kojem si bio zamotan bombončiću. I on je rekao: ha ha ha, pa sad baš da sam toliko sladak ne vjerujem. I onaj koji umire od smijeha, smajlić, uglavnom. Ovo je toliko isfurana fora da ono, ne, meni je toliko cringe ovo iti pročitat, kamo li nekom poslat, ali dobro. Sljedeći je Antonio, javila sam mu se: posudiš mi mobitel, rekla mi je mama da ju nazovem kad se zaljubim. A on je odgovorio: zaljubiš u mene, zaljubiš se i u moje životinje. Zašto morate prolazi dok snimam video? Sljedeći je Zoran, upala sam mu sa uletom na engleski: a ja sam lopov i tu sam da ti ukradem srce. Na što je on odgovorio: dobar pick up, mogu to nekad iskoristiti. Ja napišem: aj aj, možeš, thanks, ovi moji mi baš ne prolaze pa mi treba novog materijala, Ana kako ti mogu pomoći? Dragi moj Zoran, ako gledaš ovaj video i ako ćeš uzimat ovaj ulet da ulječeš curama, vjeruj mi, i dalje ćeš biti u istoj situaciji da nećeš baš dobro proći. Treći je Josip, napišem ja njemu: trenutno igram šah, hoćeš doć, fali mi kralj. Ok. On je napisao: bome, ulet vrhunski, uletila si mi ko stoper napadaču s dvije noge. Iako znajući sebe bolje da ti fali koljem, to mi bolje ide. Uletila si mi ko stoper napadaču s dvije noge. Ajmo mi dalje. Stefan, čekaj. Znači, ovo kako mi je dečko odgovorio na ovaj ulet mi je tako bio vrhunski. Ja sam nagledala kako se lik sjetio. Znači, svaka čast Stefane, ako gledaš ovaj video, svaka ti čast i veliki pozdrav za tebe. Napisala sam Stefanu: jel studiraš građevinu ili si samo tako dobro građen? Na što mi on odgovorio: nisam građevinar, ali mogu da izgradim našu budućnost. Ja sam napisala: bome, dobar odgovor, ha ha ha. On napiše: eh, pa ne znaš s kim se igraš. Ja napisala: skužila sam, da, tek sad pomalo shvaćam, ha. Odakle? Reći je David, on je meni uletio samo s hej. Janak, ajde iskoristim jednu foru i napiše mu: alo mačure, želiš jedan od svojih 9 života provesti sa mnom? Da, što je on napisao: ha ha, želi maco moja, kaš mi ja odlično, mjau. Ovo je toliko cringe da ja ne mogu. Ok, on je više cringe nego ja. O, vi morate, pišite mi komentare, ali ovaj dečko više cringe nego ja sad u ovoj situaciji, molim vas, mene jako zanima. Ja bih se složila da je on više cringe. Javila se ja Filipu s uletom: nisam arhitekt, ali mogu nas nacrtati zajedno. Ok, ovo nema logike. Kaže on: ja nemam pick up line-ove. Dap, imam dobar pick up line, moš mislit. Cringe, ko ništa. Javila se ja Stjepanu i napisala: joj, si se zaljubio ili da pošaljem poruku opet? Na što je on napisao: možeš još jednom za svaki slučaj. Ah, pretpostavljam da si iz Varaždina. E, bome, nisam Stjepane. Javila sam se Lovri s uletom: podjerala bi te ko budala 100 eura.
Ok, to je toliko cringe. Napišu lik, izbrojite koliko sam puta rekla cringe u ovom videu. Kaže lik, može, a kaže, ma jeli imaš Insta, Snap, nego pozdravi YouTube za mene. Na šta napišem, ha ha ha, kakav YouTube, nemam pojma, sam pozdravi. Vjerovatno me lik zna, to jest vidio me nekad na YouTube. Veliki pozdrav za tebe, Lovro, eto, imaš pozdrav od mene i pozdrav za cijeli YouTube. Oblizala bi te ko poklopac od jogurta. Ovo nećemo niti čitat, ovo je to cringe i plus 18, nekakvih plus 18, plus 20. Ajmo mi dalje. Dođem ja Gabrielu i kažem, di si ribo, stiže akvari. Kaže on, ohohoh, baš mi je jedan i trebao. Kažem ja, eto top, di si ti, čime se ti baviš? Lik je odmah prešao na normalnu konverzaciju, vjerojatno je rekao, ova samo budala uletila, samo da eto, da pričamo, ali ajmo vidjeti kakva je. Slušajte sljedeći, javio se meni Mirko sa čaom i napišem ja njemu, jesi li smećer, bi voljela te izvesti? Kaže on, smeće jednom, smeće uvijek. Kažem ja, jel to odgovor da, haha, kaže on, da, haha. Ti dok odgovoriš, smeće se usmrdi, zato što mu nisam dugo odgovorila. Uglavnom, zašto ljudi, zašto? Istina da mi fali par zuba, ali zato ima više mjesta za tvoj jezik. I dođe, lik je napisao točnu rečenicu, ono, WTF Doris, šta je ovo? Sljedeći je Ivan, kažem ja, čao mačo, revo viskas. Pa čao, čao, šta ima, jesi gladan? Evo ništa, gledam TV, šta ti pomalo, haha, čekam da me pojedeš. Ljudi moji, ja ne znam odakle meni ova inspiracija. Ne znam odakle meni inspiracija za ovakve rečenice. I zadnji za ovaj video, javila sam se Vedranu sa rečenicom, ja se tebi sviđam, a ti meni. On je odgovorio, da li se ti meni sviđaš ako se ja sviđam tebi? Uglavnom, vjerojatno ste se sad već zbunili, nema veze, i ja sam. Napišem ja njemu, jesam te zbunila, to mi je bio i cilj. Kaže on, ja sam tebi postavio isto pitanje, hehe, ko je tu koga sad zbunio, pretpostavljam da mi se sviđaš. Uglavnom, to je to od ovog videa, nadam se da vam se svidio. Ako je, nabacite jedan veliki like, pretplatite se na Jumbus i na moj kanal Doris Stanković, followite me na Instagram doris.stanković i to je to. Ako imate neke ideje za sljedeće video, pišite mi dolje u komentare i to je to. Mi se vidimo sljedeći vikend, a do tada, bye bye.